فعلا يومي هو الجوتو بقى جوتو سي gledaš po foliju, ma... Ma da, prelijepo. Baš je lijepo. Da je moja žena sad došla, što nisi rekao nije? E, jebemo raditi, kad budemo više vremena... Da vidi ovo, ona obožava. Da. Ja sam zaboravio da si ti ovo sredio. Prelijepo je. Kamen, sve. Evo sve. Fantastično. Ma da, nešto malo. Kad je sve čitava kuća...